Danas je 21. januar 2019. godine, ponedeljak, i svež nanos hemikalija u bazenu za izmuljavanje. Možete da vidite kako je nabacana svetlo-žuta hemikalija u ovom bazenu koji se nalazi u Makišu, odmah iza Ade Ciganlije. To je bazen za izmuljavanje jezera Talužnik, uža izvorišna zona. Znači, tu se nalazi reni bunari, a u ovu zonu se svakodnevno nanose hemikalije. I to svetlo-žuta, zatim crna. Na tri mesta je u ovom bazenu naneta crna hemikalija, ogromna koncentracija, potkopana ispod zemlje. A možete da vidite ovde sve ovo bledo-žuto, što izgleda malo, to su kao neki bledo-žuti oblaci. To je hemikalija koja se svakodnevno nanosi, ne samo u ovaj bazen, nego na svim ovim spojevima. Pokazali smo ovog platna koja ograniča ovaj bazen. Možete da vidite, to je ova bledo-žuta hemikalija. Evo, možete da vidite, to je nanesena na svakom ovom spoju, po 2-3 kg ima ove hemikalije. A ovde, na čitom ovom bazenu, ima